Bože, prihvatio sam u posljednjoj sekundi. Nis prihvatio. Live smo. Pozdrav svim gledaocima. Pozdrav, braću. Zna se ko je gold jedini ovdje, o bože. Druže, ja sam. Druže, ja sam gold. Druže, uđi svoj akaunt, pa onda mi pokaži koja je divizija, aj neki jenje. Druže, ja sam gold, uđi ne prije. Zajvam se, ajde. Gle, samo ja imam golden plate, pogledaj Stefan, silver, Djuka bronza, Sanjim bronza. Šta će mi struja krenuti? Bitno je sad šta imaš. Šoka nema plate. Samo si mu... Aj startajte debili. Ti u glavi, budi dobra pa se javi. Šoka, brate moj. Zbog tebe, donas koji još... Nemoj ne može, ne može on da bude glavnije, brate. Ja sam to drugači i drugi, Shaolin je show, Dari zlu je bez zlu, i još i ti sire... Pogledajte kak se zove stream. Nisam znao da će cva pisa... Ko pušta muziku ovoj, nemojte me... Dobit ću copyright, nemojte, alo, alo. Ujebote, nemoj, izgubit ćeš subscribe-ovi. Alo, copyright će da mi roku. Kad te koji od copyright-e, alo. Hoćete, idem ja top, a ko ide mid? Ko ide top? Ja idem top. Hoći gdješ mid? E, onda sam ja mid, brat. Ja sam mid, dobra, ajde ja svoj će. Ne, ne, ajde, oći ja mid, oći ja mid, oći ja mid. Šokaj, meni su... Ajde, oći ja mid. Šokaj, meni support, jel tako? Dukao ćeš top? Idem priča, brat. Idem ja support. Džukao ćeš top ili ćeš mid? Oću, idem top, ajde. Ček da malo da uključimo. Malo neki Nightbringer jaso da ga uključimo, tako je. Sive zgrade miri strave zvezdini grafiti. Samo reci o, reko sam do drugačiji od drugi. Shaolin je show, da rizluje brate. Ne priča šoka, brate. Sive zgrade miri strave zvezdini grafiti. Cva, cva, nemoj brate da čujemo mi muziku tu, molim te. Ja sam si iskenjem. Pritam, sad je... Sad to čujem, brat. Mene boli glava od ovog Aleksića, brate. Što? Pa nemoj da ja čujem muziku, boli me glava, kako? Sad te boli glava. Gde je Sale trugnaš? Ko je AD carry nam? A, Dybala. Joj, pa bolja sam ja išao mi šta ovaj Aleks igra zove. Cva igra Zoe za nju, treba 10 ruku Cva, ne a ruke. To je Cva. Pater, ja. Slep. Sada će neko live čuće jebom, aj. Cva, najbolji igra Zoe. Koji korac mrazi ko se ovo za tomo opet sve je cool. Više nije bitno da su neko veliko bude toliko sitno. Ili jedno svira toga sliko, a seća se trenutka kada sam tebi to da li me voliš toliko da nas neće razvojiti ili gore kvazi mi volim te više od sebe. Pa što Zed? Ovaj Zed kantelo je svakog apečem, pa brate što Zed? Gledaj Gina. Ja znam tvoje suze, ja sam volio tebe više od sebe, a pravim ovo džube. Joj, pa pogledajte na streamu ko je Nightbringer Yasuo Challenge. Piti još jedan dug proces, da li je bolje kad si kucala kad nisam pitao ko je? E, moram ljudi ubaciti PayPal, nema neko od vas PayPal da ja ubacim PayPal. Život da nas groblje, zatvori kolček vreme da svrt počne, no što je ništa gore, o to ja tebi. Sva! A jer, nema tebi vrt. A to treba da razume, i vreme lepše od tebe, a sve su... Joj, sva! Šta je bilo? Nemoj me jebati ti, molim te. Rekao, ali neću reći sve to, jedna uvijek možemo mi jebati. Evi sad je neko upalio i stream i svi me jebite. Jo, a jest? Evi sad je neko upalio i stream i svi me jebite. Sad je Sale i tu Anđeli ide more. Boli me glava. Srce mi plaće, ali suza nema. Kako ja mogu tebe da mutam ovdje odmah? Čekaj, ne možu zove. Džuka, upamti. Upamti to, srce plače, ali suzama.
Izvinjavam se, gledalci. Juka! Što je? Jesi upamti ono, srce plače, ali suza nema. Jeste, evo upamtio sam. Tako Juka, zonom 90... Tako Juka, zonom 93. Srce plače, ali suza nema. Plačem, najružniji demon. Probadaš ovdje, evo. Sve, prvi prvi živo, sad ću da vas nosim malo. Pred koga ja igram? Protiv, ne do bog da igram protiv vi. Stvarno ne znam koji igram. Što sam ja htio da uradio? Šta će mu struja, krevet? Znači, ovdje je moje. Prokleti ima proklinju prokleto, a ti si proklela svaki svoj pogledom. Si napravila meni, sto prvi praviš sebi. Feniks. A co, aj molim te isključi muziku da ja, da mi ne čujemo, slušaj ti slobodno, ali neću ja da je čujem. Pa ako je čuješ odade, onda mi je mikrofon predovan. Brate, pusti slušalice, na slušalice. Evo vam zed ovdje. Pa ne mogu kad pričam u voice-u, razumeš? Šta ćemo... Pusti level sa Morganom. Ja? Da. Pet. Joj, de Morganu, Šoka neće, Šoka neće pogodit ku. Do 30. Pa ja igram Morganu, debil. Joj, izvini. Šoka... Joj, pa ne Šoka, Caitlyn, joj, Šoka neće pogodit ku do 30. Šoka ja, Caitlyn i Morgana, druže. Sad kad napravimo neke kombove... Probali još jedno. Druže, Jean ima 589 miliona hilja. Le Jean, zove se još Jean, hajoj. Kažila od mene da se kune mrtvo mamo. Alo, glupane, glupavi, čuti više, neđa te čuje. A ozbiljno, to utišaj se malo, brate. Ja tebe. A utišao sam, ne čuje se više, ne čujem ja. Al će on nas ubit Šok, ja već vidim. Kad je Šok AD carry, šta si ti očekivao da će pobediti? Joj, vidite, pred koga ja igram. Što volim. Jebe mi ti mrtvo. Jo, Djuka, daj surenda, mod. Ne možda. Ovi igraje protiv ovog što ima milion pojena sa džinom, a... Ima 430 hida. A, milion. Vidim da se Šoka skoncentrisao. Jebo majku, još krabica nije došla, pa našta da bacim smite. Evo, co, uzmem krabicu, dolazim. Šuti kad sam bio se. Co, reto me odmah. Ajde. Nemo njega fokusovati, on ima pasiju. Dobro je bacio. Gdje sam po krabicu? Ja ovako ga gađam skup, zašto je otvore. Alo, ovo nije moguće, brate. Aj, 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 bravo, majstore. El Vardova možda cova. Ha? El Vardova. Dobro, ja sti uzo kill. Nema flasha. Dobro je flasha, Maxi. Sad ću ja flashova da njega sam dobijem Q. Ajmo back mali. Uzmi ovaj wave i idemo back. Čekaj da priđe malo, pusti ga. Joj, sjebo sam. Igra kao pička, da vidiš. Nemo sak. Brate, ping, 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 ping. Ljuka, da ne čuješ sada možda.
Ne čujem, utišao sam te ja i ulo. A? Infinity Edge. Ček, ček da provenim samo, mislim da je Infinity Edge. Paz, paz. Infinity Edge. Ili kupiš one patikice ako imaš 1100. On radi krapu, da znam. Dobro. Krenite ka vamo ako možete. Sad ću mu jebati malo. Pas, krenuo ti je, krenuo je Zed, alo, krenuo je Zed. Krenuo je i bot, krenuo je i bot. Ideš. Nema da te ubije Zed. Evo ga, Cek i... Jin. Ovo data masa, brat. Bravo, co? Ubij ga, ubij ga. Ne mogu, ne mogu. Uuu, ali imaš sreće. Evo te gledam u čuo. Mene najviše sjebo Jin što me stanovo, brate. A te Zed ubio? Nije, Jax. Pa viš da Zed nema killovog. Evo sad sam. Nije mi zanimljivo soka, sam čuti. Hoće da, hoće da ispadne da ima bolje skoro od mene, da je bolji igrač. Že nema šta tu da se gleda. Šta će... Šta će biti s kućom? Zapalit ćemo. Duči si bre... MS-220, pa kaj ima MTS-ove net. Pa imam i ja MTS-ov net, druže. Pa ali ti prolaziš kroz moj ulic kad ješ kući, zato ti imaš dobar net. Imam i ja te prilice, a opušta. Cva, čuti ne bio. Da nis na topu net. Pa na botu nis. Ja ne dam džinu da se fane. Ajde ga ubijem, ajde ga ubijem, sam da pogodim jasno. Jebijem ti, ne mogu da podredim. Ja sam da pogodim stanovanje mrtav. Neću ja da vardam, jebem ti materniku. Ne mogu brate, ja stojim volko u džungu. To je službu. SS, SS. Gdješ ti Sanja? Nema back. Sanja bude tu ubila. Ima ward, sad ću uzeti na kontrol ward. Evo wardo sam ti ovo. Gledeću. Kako je ovaj bolestan ulti na zjedu, ovo treba izmisati iz igrice. Je li te ubio? Ma jok, kaže onako. E sad, šta bi trebalo kupiti? Suki, treba mi kamo. Jače, kanterove. Sam dobijem ult, je on kampaš tjerni. Kanterove mene, kanterove Fiza, kanterove kartu. A co, a bolji skor od mene. Ne, kanter je on Fiza, brate. On je Fizu prvi kanter. Ne, Fiz je njemu kanter, ja bih rekao. 100%, brate. Njemu kanter. Fiz njemu kanter, pa... On može Fiza da iskanteruje kako hoće. On Fiza kanteruje, da, brate. Piz samo treću što ima da mu iskanteruje kombo. Da, Piz kanteruje Zed. Zed kanteruje. Jer Piz kad ulta, Zed može njega dulta i da ne stane ulta. Sad što smo na nju ulti, ja ne bi spukao. Nije, nije. Znam da svi Zed... Kogod igra Zeda banuje Piz. A dobro, sjebano je protiv njega, nema šta. On je bolestan čemu. Daj, brate! Jebe, masu, on preživio. Jel ja umašim ovo? E, Zeda, gledaj ga. Ubij samo Zeda. Koliko sam glup! Ti mrtvu mater. Čekaj, se oživi. Ubijaj ga. Veš, veš, tučete kulu. Pijem ti igri. Ajde, ubijaj, ubijaj. Šta ja kupujem ovo? Ultaj ga, šoka. To je to, mali. Gledaj, Zeda, bjeg to.
Koliko sam glup, ne mogu da ga pogodim sa tornadom, brati. Mene je Jax opet ubio. Brate, Jax je prde. Ja, još šta sam uradio, brate, ovom. Ali on je preživio opet nekako, brate. Ne znam šta ja radim, ja idem meku na nju i nju ne pogodi tornado, ne znam kako. Spale. Spale Fit Fox, nikad nećeš znati. E, Zeda nema, ali otišao je Bekorova, nije 100% otišao na bot. What the? Beš sam. Bravo doktor je bre! Bravo miške. Bravo, ti. Ajmo se ramba, Džuka. Ajme što sam ne... Ne dođe Z. Evo ga. Čekaj da baci sjenku. Kad sam bio limno... Može to. Dobra, ima coa, bolji skor. Pogledaj, brate. Samo mi je ku jedno trebalo. Moraš da stopova, tebi. Beži, igram jebote. Ultaj, ultaj, šoka. Ma ne možeš, jebi mi ti gdje kartu majku bitku. SSZ. SSZ, pazi šok. Smara me previše, Jack, znači stalno mi dolazi na top. No, pa ako Jack se ozbilj na dobar stano, znači svak put ja nekom lije. I plus se farmuje, brate, gle. A nebe mu se mater. No, brate, ja zove igram sam kao support. Pa kad pogodne skulta, jes čuo? Co, šta radiš ti, Batić? Ne mogu, nervijam se. Pa nemojte ga više vidati. Mislio sam da će Suki doći. Pa brate, ne mogu da više doći. Pa ne može i da doći Suki, on će vas ubiti obojicu. Sam farma i budu... Beno je, alo, beži ste, fje. Beno je, Zed. Evo ga, beši. Gde je sad, šta da radim ja sad pod izjet? Pa šta ga čekaš da te ubije? Evo ga i Jax. Krenuo Jax na blue-a. Na svog je na njenog. Na mog. A na Gina. Ultaj ga, ubit ćeš ga. Po nama ima 5-0, dobro. Ajde ga, Jax, ajde. Ja ću biti jak. Pa skrenuo je Zed, beši. Alo, pazite, tu je Zed, alo. Skinuo sam mu ja health-a, alo. Ovo će blue-a. Ja. Evo ga Zed na bot, evo ga i Zek. Čujem te, evo! Ajmo brate, možemo ubiti Zeda 100%. Nemoj nigde ići Miloše, jebat ću ti mamu džabe. Jesi čuo? Sve je trno, osjeća se mrtav. Moraš stanovat Zeda brate, onda je mrtav. Stanovat ću ja. Evo ga Jax na to. Mora ga neko stanovat, on je od... Ani... Jeste Jax je na topu da znate. Ajde. Evo ga Jean. Možda on sad dođe. Jean je ovdje gore, idem mid. E Tijana, ultaj ga, šoka ultaj. Evo ja da, sad moram na to. Šoka, sam ga ultaj, šoka.
Beži samca, sam beži. Šoka, jel ti mene čuješ, brate moj? S kim ja pričam, brate? Miloš mene čuje, aj ga pijem. Zedba mi je tu, zedba mi voda. Nije mi bio u ređu, rekao sam. Brate, ne čuješ se, ne znam jesi debil ili šta. Ujebo mamu svoju, pa šta radi on debilčina? Tako me vidio. Nemojte više, molim vas, molim vas, brate, 6-0. Ne može, ne može nikada pobeći. Nije mi bilo u range. Me neće sada, idem ja, ne smijem brate. SSZ. Ak nije krenuo na mene, jebio. Nije ga reklao se. E, Cina. Zad, otišao back. Da, da ispušamo midi, evo maj dok nije tu. Ajde. Brate, zbog čega je ovo liki ping? No, pa koji mene je vero. Kurac, evo. Kurac. Pokojni ćemo biti. Ultaj ga, ultaj! Možemo ga ubiti, ja sam, nije da sam slab, ali ja, ono... Al sad, ne znam, brate, je li ima ulti on? Tu je Jax, tu je Jax. E, kurac, beži u mašu. Idem ja na top. Ja mene da vam pomogu. Bacio se. Ana se. A de šok, to jest Sanjin de. Gdje ste vi svi? Čuva! Dobro je pa možda... Evo ga Jean, evo ga Jean! Da si ga pogodio, mrtav bi bio 100%. Ej kurec, Jean će sad mene utati, ovaj će ono... Neću, ne znam da si tu. Otišao sam back. Joj, utao sam! Držim prst na veli... Joj, omega Jax! Pa to ide, možda ti dođe. Mora biti da prodam. Brate, aj! A znam! Eto, aj, ide. Ko je prodavnica? A tebi, brate, uvijek tako izjebe. Neću vas... A da, brzo ćeš, pa za 10 minuta kad se završi game. A šok, aj brate, ja vidi ako možeš za 10 minuta, nemoj odmah. Bože, kako me nervira, jebote, mora onda odet u prodavnice, pa umreća. Idi, ubij ovu, brate, Sanjine. Evo ih svi, evo. Nema multi, jebote. E, onda nemoj, nemoj. Evo mene, na mi. Kako mi je glupo što ne mogu ništa brojati, mogu je obit sad sigurno, brate. Kako zna, Jean, gdje ću? Ima ulti, u stvari nema ulti. Lagan kill. Po meni, da. Bravo, Cva. Bravo, Đuk. Da, bravo, Đuk, ja ga i stano je ljubio. Sam što mi niskirao ništa. Vi ga, druže, da ga nisam stano ljubio. Krasno, to ubit će, nemam umreći to zvijek. A šta da radim, ovaj majmun mora da ode da prodavnice, pa umro, ne možeš, on će umreti ako ne pojede čips. Nije njegu do čista, nego je znači čivara. Nije pre. Neš mi pobeći Dezos jedan Nikola. Sad njih dvi s te strane. Sad tvoj. Bravo. Top. Jo, top hero. Evo ga Jaxa, lobite pa. Hajde na Jax, hajde. A kura stoje Vayne. A čekaj da dođe. Sudbine su naši.
Ajde, dajem ja shield nekome. Čekaj, sam moram. Ajde, ajde. Ovaj me ne smaša. Ovo je mudre, sam čuo Eva. Što to radi sa njine? Ovrate, sam sam udarao, nisam te ovo što. Aj, Vayne, Vayne. Bravo će. Vidio! Ja ne mu... Al kula je još tu, to je malo. Ne, se, ja sam bolest. Ajme mu ga, brate. Ej! A u sveća Đuka zna pogodi Eku, jebem li ti. Ne mogu ja izbeć nikad smrta. Ne ima šanse. Ne mogu, nema multi. Ja na Vayne mogu da pogodim Eku, jeste vi to... Šaka je 5-0 i on otišao do prodavnice, pa ne bi otišao da se blogo etac. Debilčino. Ne, se nam je popularnost, svega mi uka. O bože, koliko ja vidio ovo iz ovdje. A dobili bih da je šoka tu. A ne znam da pokušam dobijem zeda. Nemoj to, imam ulti. Pokušaj, bit će to pametno obuka. Vrga, ajde, o kurac. Oj bože, ne gledam ništa. Pa nemaš soa. Nemaš, nemaš. Ne. Alo, seku, šta seku, pola seku, ja ga taman dobijam kada bacim. A što je jadan, dečko, znači što je jadan, pobedili bi game. Ne znam da li ima za duti. Ja imam ulti za 8 sekundi. I koji mi to ne ščipi? Evo smoki. Ne, ne, ne mu... Što on nije tu sada? Što mora ići to prodavnice? Što pati? Evo, dao sam 10-0 za jednu. Ej. Vidi njega što se flasha zbog mene. Vidi ovo. Vidi ovo! A šta ti radiš ti sad tu? Pogodio si. Pogodio si, baca. Ideš ka bazi ću. Znate, ne mogu da igram. Ne mogu da igram, jebe me ping, alo. Alo. Pa ugasi muziku na YouTube-u, debil. A, na podacima se. Kaj jebi ga onda. Druže, ima se podacima na podacima. Razumiješ. Aj, ostavi mi tog velikog minion, ja trebam iz item, bel jasno. Kako sam i mislim. Idu barona, 100%. Ma nek idu u bulinu, kurac. Red ima red, ima kurac. Vratio se. Dobro
je pa ne kada. Petar. Vratio se Acin Kerry. Ne rade pila, molim. Da kad se zemlja hvata, nisu što. A to je Zed? Izvini, nisam u topu. Jel moguće, ne da igram? Jel on mora da se fleša za mene? Crko da bog da. Sed me ulto i još se fleša, bra. Pa ja da ga pogodim to rade mi on tebe ulta, bože majko mila. Nemojte se tući sad, defajte sad. To je Zed, jedi ga, coa. Čekaj da dođe do tebe, ne može aplica, ni ne da će. Pa ne može, ubio sam ga, cojice moje. Pucaj samo, minione, minione, minione. Ajte, ubijajte ih. To ste. 5, 4, 3, 2. On će završiti game. Ja, pešao sam se za Jax. Alo, imam dva Ignite-a, ima da gori game. Što smo pošalice? To, a sljedeći put objasni Zedu ti ko sam ja. Evo Vayne, evo Vayne, evo Vayne. Evo Jaxa leđa, čuka. Već ovu što mi je ostala se. Evo Jaxa, evo Jaxa, evo! Što ja igram ovaj lobiš? Ajde, imam ja. Ovdje i Šoka u kurac. Bataj! E, Šoka upozna te, Jack. To te on upozna da bi te spasio, gledaj. On završi game, brat. Kako je što biti? Ja njega mogu ubiti, brate, ali nemaš nikoga koji molim. Gdje ćeš ti coa, brate? Šta radi se? Evo Jaxar. Šoka, što radiš? Nisam gledao. Sad kao nije gledao. Bravo Stefane. Alo ljudi, ja ću se usati sunce, ti jebe moj pit. Alo, izrazi se boga. A završit će nam game, znate da vas kenam. Jebote kur... Aj, viš, kakav imam drugi rodi da sere. Idi, idi, idi jedan do barona, šta radi Sanjin? Ne, jebe, jebe tiš! Sanjine! Muh! Šta radiš? Kurac. Uzmenca. Ne radi barona. Da si uzeo jebo biti dete bolesno. Evo ga se da. Ajde, mi posjedalo. Ajaj. Dobro, pa imam tim da mi pomogu. A ja skinem pola helpa, brate. Alo, ja mislim da ja najviše radim u ovom jebenu. Ne mogu ja da uradim ništa, brate. Oni mene ubiju. Samo me stenuju i ubiju. Evo, ajde da završi. Sad nije, sve izbacaju njega sam. A nijem ulti, džaba. Izbacaj sve njega, ne daj. Šoka opet nije tu. Ne daj mu ih hibit! A ovaj Šoka, Šoku ovo treba reportati za sve pare. Uleti sam u njega. A šta da uletiš? Pa šta mu znači da ne uleti? Evo, uleteo sam. Nisu uleteo, nisu ništa bacio. Nisam uleteo. Evo tigricu mrtvu. Ne bi ja rekao da je Zed uleteo tebi.
Ja isto. A bugo je ovaj lol jebot. A? A? Šta je? Ja sam to. Yamaha FR. Je dobar, ali bolje B. Ne u plemenu si me mama, zove doktora. Dobar naopak. Dunik. Sanjine. A? A? Dojesi mi se da vidite? Dobro sam ne se vidite. Kupio Branko motor. Šta uzu? Yamaha diverzion 600. To onaj, Touring. A, nije, sportaž. Šta ću vidjeti? Nije, ovo ti je Touring, ovo ti je putnički. Nije putnički. Ovaj što ovom M5-a slike nije putnički. Šta ću poslati slike? Tu je ben ti suce, nema me na 2 minuta, ovaj Aleksić odmah izgubi game, debil. Dobro je, pa nisi ni portovao na 4. Jel ovako izgleda? Aj Miloše, sad se pomoli Bogu, nemoj ništa da radi, sam ću te ja iskerovat. Šta igram? Ja igram mid. Ja sam top. Ja ću support, Miloše, daj. Sanjine, pusti mi Yasuo, brate, jedan game jebot. Dobro, sad čekaj da im kuva da igra. Ovo je malo veći. Ko mene jebe ovde, brate? Aj Miloše, samo reci supporta i bit ćeš kerova. Ne, drugi AD carry, uzmi casual, okej? Dobro je tripod, da je ovaj. Čoka. Pa igraš ti co? Samo mene, sam bira, ajde, ja ću te kerovat iz bilo čega. Da vidim šta ima, šta je. A kome šušti bok te? Ubi uši. Miki. Miki bire. Čoraka. Da? Čoraka! Koliko sam prdno buhti. Meee. Koliko sam prdno izlazi iz sobe, bolje izlazi. Da izlazimo iz poziva, a? To, pogledaj, pogledaj sliku što sam ti poslao u grupi. Pogledao sam. Jel to taj? Hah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 
500.000 Katarina, ha ha ha. Što ga se lepšilo? Jebo majku, udavit ću se. A sam ja prdno Jel mi ima skin i da li?
Ne. Ozbiljno, nema. A kako je to pitanje? Nema. To je aplikacija koju sam ti vidiš. Pa nisam ja, imam ja skin za Nidali ovako u igrice, ali ga nisam izabrao. Kaj ti debi? Dizi pvz. To bago, odo malo po. Po, vidimo se, pičku, mate, braćo, čo. Šta je ovo, kod njih sam master ima ispod 100.000. Nije, idemo ja. Opako. Idem da promenim čarape i jebote. Ne mogu na zuvicama da igram. No. Mama, aj kad sve čušla. Noro, level 7. Pa svetlo. Pa ne. Ed uzmi iz ormana mi uzmi neke debele čarape. Smrzle mi se noge. Presela mi popularno od svega mi muka. Aj mama. Marš. Ko je na midu? To je to. Stefane, kata 505.000, bit će zanimljivo. Šta je sad? Aj dobro, posjeću. Mama, aj pusti me brate, moja je soba ono. A? Pa šta ima veze bre? A koga boli uvo brate? Večer. Nisam ni vidio. Ja to sam bacio, ja mislio to milici. A šta je to, sam crn duks. Miličina. A dobro. Jel tu Miloš Pavlović? Daj majci. Jel tu Aleksandar mladi, Aleksi? Šta je ovo, stare majci? Dobro je što nismo poslali Miloša. Sa Jasom na mid, ovako bar imamo neke šanse da pobedimo game. Katarina bi... Ne, znači ja. Da bilo... Pa sam ugasat kerat. Molim. Mama, zovi doktor. Obeću te kerati. Dobro, da bila ponijska, ovo. Alo. Sam, doktor Ju. Svi na mene ovaj danger, ovaj. Znate, alo. To svi na mene da budem opasnost, tako je. O, bože, fako. O, braćo. A imaš neke debile koji ovo stavlja, vidite, ovo. Ajmo svi flash challenge. I Stefan je se flashio. Jeste, ajde sad svi. Ko će se još flashati, brat? Ko ne flasha, umre mu majka. Ko ne flasha, pička. Evo ga, Juka, ajmo svi flash. Ajde, Suki, čekamo te, svi gledamo te. Suki, pička. Samo ono sam. Ajde, mali, kroz tu kulu, ajde. Jeste svi flashali? Da. O bože. Ko ja braća? A ja slučajno flash. Ej, alo, sustav. Sad kad je umre? Pa sam prvo na vode u gužicu za joj! Sti bolestan, vrat. Sti joj, ajmo stić. Ja čim pojedem drugo, pa snažu meni odmah govra. Ja mogu pojest 10 drugova, neće mi još ništa jebom. Još bi gladan. Evo, ja sad imam flash, ja bi nju ubio. Evo, brata, Stefane. Ajde, mora. 500.000 kata, šta? Kao 500.000 kata i još igram bez flash. Šta? Kaže, od čega? Sam me to zanima, od čega je ovoliki? Kaže, jes prepisivo, ja rekao, jesam profesor. A vole profesori kad si iskren, to sam ja skontao. Čega to?
Matiš. Od koga ti u bangeristima da prepišuš jedno od profesora? Pa nemoj da ti udarim šamar, pa da vidiš od koga ću prepisat. Ali profesor je vjerojatno ti tak ništa. E, tu se zajeba. To li nađu, neko koji je vodio manje. Znaš šta je dobro? To... Nema sa svih. Ovdje u mašinu kopu, pokupe njih 10, 11. Ha? Ovdje u mašinu kopu. Ajde, pogodio sam. Evo ga, Stefane. Krenula ti je kata, evo i meni. A ne, flash, zbog ovih debila ja nemam flash. Da bog da vas sve slogiralo. Evo debila. Beba mater. Kako napis... Halo, Soraka, heal! Ne, sorry, sorry, ne, samo mi se razumio! Umreće. Ti daj sa svojim životom. E, idem ja da gubim, Stefane, idem ja da gubim. Yes, yes. Ne mogu, jedan... A vidi Katu, ali igra dobro, brate. A mastila, sve mi mas. Samo izepaj kulu, ne pa ja mišli. A ti, šta je s ovim gnarom, brate, gdje koga je jak? Gdje koga mi je skinuo, alo? Pa skida gnara. Ja igram gnara. Ja menujem gnar. Ti si bebe za mene, čak i kad si trezno. Ne znam, ni da li je meni uve bila sanječem. Pa jeste ranje. Meni ona uve bila zanimljiva. Pa je zanimljiva. Pa bilo što je skicuje. SS. Ja mogu ti ovaj sve uzo jebo. Dobro, pa ovaj... Igra ekstra, bro. Ovu game igra ovaj lik dobro katu, morat će vas uzbiti, još došao master. Ajmo, Alex Lange. Ne treba ti, ja, ako si pametan... Pusti mu da to ispuša, pusti mu da ispuša. Master je možda na botu. Evo, ja sam bacim jednu mažiju, još sam bacim. Bivaj me, brate. Boji se se kule. Dobro je da ga nisam ignite. Boji se to kule. Gdje si ja healo od sebe pa izgledi svoj? Ček sam... Nemoj, Juka! Još jedan minion, sad dozvijem, da priđem level. Eto. Evo, šoka. Ja tužem jedan minion. Ne. Kako je to odlučno rekao, sam ponosan se ne prepisao tvoje. A da Gogan kaže, ko da je iz nekog trećeg svijeta došao. Samo ne. Kavaca, bitka meni. To je sad ovo, opa. To Mišo, doktore. To je to. Ti Mišo sunce, ti jebem u pičku, ti Mišo. Mišo, onaj mali. Da dalje, odrši, da dalje. I dale! Čut, moram da mu uzem reda dok nije došao. Beži. Bravo! Ne udaraj ga coa, jebem! Kako li će ovaj Milo da biti sveći bez mene? Sam završio i osam. Ne znam, pa sam! Ha!
Ma da bre! Sam dobar. Evo mene na botu. Ja već imam item, to je taj rad. Nije kao to nešto kre... sad. Dobra je, ali ja sam bagi. E kure, a vardovali su ovdje. Vidu ovo. Ne! Ne šoka, otišao. Dobro je, pa nam je Đuka pomogao da ubijemo Lina. Ne mogu ste vi glupi. Ja. Bravo ste. Sad ubijaš i ovog. Sulti je. Bisa. Bravo. Ovo ja već levelo dalje carry. Uzmi mi reda, jebe mi ti mrtvu materi i to, sve mi uzmi. Ne brini se, tvoj red je kod mene. Da bog da se slogira. Aj sa njo. Ujebe mi ti mrtvu. Ajmo, coa! Da, da te poslušam. Ne bi da vraćam, nema me. SS. Za 2 sekunde. Je moguće? Pesni debilčino! Pa nemam, brate, ovaj kuda mi... Dam se kudi. A ult imam... 150 tiri. Kako ljena da igraš mjesto, da igraš lepo pasno. Brate, imali smo više healtha, imao sam ult. Ne bi ga, ja nisam imao mnogo healtha, ne pa. Sad ću ja prati da isputam sa kusta. SS, ali nema više. Verovatno rade smaja. Evo ga, evo ga, evo ga vibe. Stefane. Ostavite kill, braću, jao. Jebi ga, ja sam krenuo odmah. Nemam šta ni da bacim. To co, to co! Dobro, dobro, dobro. Podio se na dva puta skup. Beži. E, mrtav si. Došilo da staju game. Kog sam glup jebote, svaka mi čast. Mog sam je ubiti. Kome šušti sam da vidim, znači. Meni nije jako. A Miloš šušti. Evo vam ga master, je. Evo ga master, ovo. Ja ću opila se.
Hoćete da napadnemo? Ajde. Pogodio sam je. Miloš je. A evo i ovog. A ja igram mrtvu ni dali, ne mogu ništa, ne možu ništa zgraditi, čem, uđavati, ništa. Možda urad kaj nafidan. Nekog jebe Stefan je nekog. Dakle, imao sam dva buđe, šta je ovo? Ja sam kralj, a ovo je zumbija. Vidiš, umra i ona je umra. Evo, zove što. Kako ovaj? Ko je? Jeste. Šta je što? Ne, znači... To da proglasiš, ostaviš tako kako voli glava. Nije tačno. Kako nije tačno? Pa bolje mi je tako nego sa svjetlom. Odi ti grici van. Ček, Stefane, sad će ga ubit ću ja. Imam ja ulti za 5 sekundi. Neću! Ja sam glup. Nisam skontao da se pomerila. Ja. Ne ves. Ne. Golasi non stop. Make it deep, make it deep, make it deep. SS. Pinky brain. Oh, nije vein jaka. Odrado baze. Sad ide pravi damage. Infinity, no? SS. Evo je. SS master. Dobro je, pa Miloš ima 1-3, dobro je. I što je zvezda? Stefan, idu na tebe možda. Ko ide jebno? Pa i Ven i ovi. Stefane, bacam ulti. Aj, spremi se. Ja ću ti reći kad. Aj, spremi se.
Bati, bati. Penta na topu duže fut. Ide on back, ide on back. Aj, zaustavi ga, ali sad njine. Nisam htio da uzmem sad nijedan kill. Krenuo je u bazu, Stefane. Mog sam dva uzeti. Zaustavi jo. Aj ga dajmo, aj ga dajmo. Pet lat je Penta. Nema vesim, neće biti Penta. Već da ne umre, znači. Vidite koliko je ovo. Aj su kid, ultaj. Druže, ja tankujem kulu, brate. Pička mala. Penta. Čino, ona me ne ubila! Alo, ubila me s itemom, brate. S itemom, s ovim ubila, alo. Jel mi možda neko ide? Ne ide. A dodo svi je rani. Ček Stefan, nemoj ići sam. Gde sada čekam? Au brate, jel mora gangbang na mene uvek jebote. Gle po hilta. Skubi. Može neko mid malo help. Ne fajte ovo. Evo kate. Gdje ona mene sačeka ovdje jebo? Jedan, dva, može gori skor biti. Pitaj šoku. Jedan, pijet kao šok. Ali imao 70 farma. Imao 72 farma, ali... Alo, kog treba root od Morgane, to me ne zanima. Baš me onako zanima. Šta 5, druže, minut. Morgane te stanuje, imaš AFK. Varni. Kata nije vrana. Kata vrana nije. Ja 2-6-6. Odi bakarski izgore, kata nije vrana. Da nije Danilo Bagija. Šoka, imaš magiju, prebaci preko zid. A znam, to sam hteo, ali ne može, brate. Al ne znam. Treba tu raditi. Šoka, sutra ima da odradimo trening kao profesionalci. No. No, no, pa kije no. Dobro, pa imam stop armora i Morgana mi skine pola HP-a. Ja,
ubijamo se. Ovaj pokusuje mene, jebem ti mamu u piku. A što? Niko ne pokusuje mastera. Mora neko da prekine, ko može da prekine ulti, Kati? Mogu ja, možda co? Ti možda sa trećom, brat. A ti treba čuvaš treću, brat, kad ulete svi ti onda bacaš treću, to oni nemaju nagu. Ne, ja joj mogu prekinut sam s tornado. Ajoj, bože, šta nam uradiš, a izgubit ćemo gdje. Žabi što je Stefan prije. Moram možet ovaj, ajde. Pate, mastera treba da isfokuse. Evo, evo, Kate. Moje tim se sagne, druži. Vraća se. Za Maldu krade, nije bi ga pokušao se. Tucad u mjestu i tuci. A to me radi. Nismo bili kartu. Ubio sam i ja. Ajde na top šuka. Pa to još nije problem, ne znam šta vam iz kartu. Nije problem, druže, ja sam... Stefan je mrtav. A zašto ovo meni se dešava čitav život? Aj nođite da defam, ova ide... Po zmaja ide, ja ne znam šta radi, brat. A ovo zajeban je master. Oka je kriv za smo izgubili. Treba stiskat desnik. Oni imaju kriv moje. Mog di imaju 100, ja ne mogu ništa. Ja sam bavala pokušao dok radim kurac. Kako umire Marko Klošarski. A šoka, nisam došao da ti uzmeš to, razumeš? Ja mislio ti došao da ja uzim. Što uzimaš, glupane? Pa može mislim. A dobro ti iskoristio i vidio, ovaj. Zato sam i uzim. Ajde, vej. Glupane. Ajde. E, ja sam mislio da ovaj moj skoris prošlo gdje je malčan, ali šoka je dokazao da nije. Evo Kate, evo Kate, aj sad čekam. Hoće sam treću. Puni šoka! Mazite Stefano, brat. Hvala se. Alo, defajte jebote, šta radite vas dvojice? Kućamo se s masterom, jebem ti sve. Vidim, master 5 metara. Nemojte toliko, nemojte... Ne treba da izlazim oko iz baze. Nema reda, da znam. Nije ništa bardova. Sam defajte. Šoka, nemoj, ubit ćete tako, šoka. Znam. Dobro je onda. Preskačem kao tigrice, gledo. E kurci. Op, nešto neće. Debeo zijeba.
Išao je mož. Dobro, izvolovan. Aga, master krenuo je ka nama, drži. Ubićem ga lagano. Samo defajte, molim vas. Stefane, tebi treba Guardian Angel. Jebi ga. Mi mastera nećemo nikad uđeti. Nemo da će nas sam misleći, brad. Pavo, džukam. Ajde, ajde. Ja sam krenuo na njega, sve sam izbacio. E, Stefan, sad potrefi ulti kako treba. Ti moš u ništa uraditi, brad. Te meni healti. Al... Ne moš kad on ima Guardian Angel. Ja njega uradim EQ i nema. Trebao se ultati njih više. Co, nemoj bežati od skule. Pogledamo, pogledamo, on skill je, bro. A što si ti tučeš, brate? To ne razumijem. Defajte samo kulu. Ne možeš ti sam... Pogušao sam da ga ubijem, razumiješ? Da ne bi išao dalje. A nemoj ga ubijati, razumiješ? Njih je petor. Kako nam izde? Igra sam da defaš, brate. Ne možeš defat. A, sisa! A ne, ne možeš ni ubiti na pet. A jebac, mamu, u pičku ne mogu E da bacim na vrijeme. Pa šta mi nudari trip? Pošao me, gotovo. Evo, tripu kill. Ne, ne, ne! Bez fajta, samo def, nemoj sa njim, bez fajta. Hajde, nahilaj se. Drži, drži sa njima, ja ću se izdržati. Ako uhvatim Vayne, ja ću... Ne mogu da ultam! Čuvajte Stefana, čuvajte! Ne mogu, brate, ja te pokušam ga nahilam, ali... Ja ne mogu da ultam, gde se? Mršu pičku materinu, bre, šta se nerviram, je? Hvala, ali je bolestan Vayne, brate. Znači, pite samo Vayne, znači ova vada kao ništa ovaj, da. Ti šta ona radi, kako je jadače? Šoka i ja smo isti, samo 20 kilova razlike. Ovaj sam lagan. Dobro je što nisu uzeli taj. Pa šta druže, Master može na petom levelu radit solo bar onako koji je jadan. Sam dođe s Oracle Lens, ni ne vidiš ni ne čuješ ništa, samo barom. Našao sam ga. Ušao je on tebe. Našli su se. Šoka. Šta radi Šoka? Čeka da ga upiju. Nije na njemu game, pa on je sam. An enemy has been slain. Shut down. Završava game. Pa završava game, druže, tek smo počeli. Aj na vent sad, ima multi za 5 sekund. Bravo Šoka. Već sam je, sanjine! Zalećeš se kao...
sam vidio. Kako on nije mogu? Ja nju nisam podigao. Ne znam ni ja, brate. A šta beži, brate? Kako ja nju nisam podigao, brate? Alo, ne znam šta je ova igrica više. Sve nek ide. Sva, moraš ići više da healaš. Druže, pa sve baca na tebe. Sve, znači koju god magiju ima. Ja sam ubio Gnara. Sad ću tebi vim pokazati. Žaba nafidala se vim. Ja nju kad pogodim sa Q, ja je one shot. Ovo je master of build, druže, park. Još se pitan kako nas isječe. Sada kupim Guardian Angel. To. Evo ga moj build. Ribot, idi, uleti, uleti. Komadi se, a sam uleći, tuco, nema bežanjica. Auster. A nije master, da. Moraš ga ultati, sve. Pa ne može, on uleti iz Q. Ne može. A gle healanje samo, pogled healanje. Healanje, jebem li ti boga, ti jebem, da ti jebem, sve ti jebem. Jaoj bože, kao da imam 0.15, tako se osjećam. Ja igram džungu. Ja ne igram više. Ajo, jesam glup, bože. Pa nisam kupio onaj item protiv healanja. Tornela. Aj vidimo se, braćo. Joj boži. Ne treba igrati tako čempove da ja nosim, ja sam iznerviran. Gram ja top. Piše mi da sam reportovao. Koga si reportovao, brate? Master. A igramo 2 na 2. Šta igram 2 na 2? Ja ću igrati. Igram ja top Gnara. Ja ću mid. Ili da igram mid ljavi. Ne, kog sam ja teo čempa, brate, na top, ono, da majnam. Teoš Gnara. Nisam Gnara, nisam Gnara, nekog sam gledao juče na YouTube-u, brate. Gdje je izašao ovaj čemp? Yami. Slatka mala. Izašao Yami, jeba. Ajde, ajde Aleksić ulazi u... Jeste, 7 i 800. Ja igram Yami. Nemo. Jeste, evo ga ja. Ko je livao, brate? Aleksić. Što? Otišao da kupi. Koga sam ja čim, brate? A šta radi ovaj Yami? Dajmo learn more. Eto. Abilities. Ajde aco, faco, jebem se. A šta ona treba da igra support, nešto tako, šta? Da, support. Idem ja s njim na bodan. Gdje si aco, faco? E, ulti nije lost. Je skupio jami. Šta je ulti? Nekako, baca, baca i onda stenuje. A što je ovaj ult? Ult je predoban. Čuo sam ja da je predoban ult. Svestan koga je ult, a meni treba neki dobar rade carry, brate. Što nemo, što radiš to Aleksić? Treba mi da napravim rune. A? Šali se dobar, šali se dobar, je moj šokar kao febe. Rune sam da napravim stane. Pa napravi u gameu dok ne lokaš. To nije izašao još na UGG. J-U-M-M-I.
mogu, ne mogu u game-u da pravim, nema vremena, meni je previše dobar komp. Pa ne lokaš čempa uopšte, pa i onda napravim. Ja 6 level, ja su Blitzcrank, 5 level Garen, Kata, Zed, Vayne, Ezra, Riven, ne mogu sam Riven igrati, brate. Stefano, još igraš mid. Stefano, još igraš mid. Kakav je ovo ulti? Ma ne mogu mid ne igra, mi se stvarno, hoću tanka da igram na top. A ova se meni igra Riven sad, brate. Igraj na midu, brate, neki lik igrao protiv mene, ja igrao, ja sam ubio boga u meni. Ajde. Nisam znao gdje se nalazio. Ajde igra. Ajde igrat ću ja Riven na midu. Topčina! Ja sam prava moćina. Opa sam dugo držao sam iljada i 900 u šopu, ja ne znam kak' ja njih nisam potrošio. A ja mrzim, brate, ovaj footwork, kak' se zove rune, ovo su ljudi. O, to je najbolje za Yasuo, brate. Šta? Pa, on je fleet footwork. A ko je sad deklajno? Jebote. Znači... Znuci. Čikme. Čikme. Amo baby, amo baby. Ja imam dva najlepša, ja imam dva najlepša skina za Gnara, brate, a ono... Ja imam najlepši skin za Riven. Ja imam Super Galaxy Gnar i ovog Snow Day Gnar. What is broken can be reforged. Kokću skina da uzme. Ovo sam ovako da napišem. Ako izađe iz gejma, jebaću. Kakve ja vardo imam. Ovo nisam sve skupajem ovako. Da, imam meča, imam meča zio. Pogledajte skin, pogledajte skin od Đuke. Uzmi smite. Momci, pogledajte skin, pogledajte skin, momci. Gle ova Yumi, ko moj Super Galaxy Gnar, gle ličimo jebote. Znaš kaj je bilo ono da se dobije ono lupam, ono kao ili Dawnbringer Riven ili Nightbringer Yasuo. I ja dobio Nightbringer Riven. To bilo! Pa ne, bilo se izabere nego ako tad teka svi izašli. Gle Yumi i mog skina, isti su. Što mi piše Championship Riven? Što mi piše Championship Riven? Pa nisam izabrao nikakav skin za Riven. Ne piše, nama piše Dawnbringer. Al meni piše Championship. Tako možete igrati Steam Kloša Riven. No, tako vrat. E, ali ja sad imam najbolji skin u igrici ovako. Jel ti još streamuješ, Đuka? Da. Olu, da, kad baš. Nemoj doći na FBI. Što mi stoji Championship Riven? Jebat ću mu. Kak, Stefane, da ne aktiviram ski? Ako je to moguće. Jepa, na šta ću? Ja mislim da ja to kad bi skinuo, ja bi ga polo 5 FPS. Izaberem ovaj Dawnbringer i to je to. Ja i to i streamam i igram. Šta je ovo, brate? Ja već imam neku magiju. Šta se dešava? Sad ne mogu da se odvojim njega, šoka. A to ti je takav, ti je čemp debil. Šta ti je cva, debil? Gle ovo, brate, gle ovo.
Iš, meni stoji... Ej, jebem ti igricu. Ti si sa mnom dok ne umrem, jel znaš to? A, brate, a gled sad ovo. Sad sam izašao. Kaka je čem, to koji kurac? Zato sam dva puta pritisnem. Ajde čak, ajde. Ajde, bolec. Ali sam ja vama kao Dawnbringer even, jel' tako? Da. A sebi sam championship. Meni si championship. Ne, nisam tebi championship. Ne, nama si Dawnbringer, debil. Da. A sam slučajno izabrao championship kod vamu, a sam bolest. Pa izađi iz aplikacije. Pa izađi, malo stane. Vidite koga ja igram. Jel' ovo moguće? Wow. U igru skače support i motije. Gle sad ovo kad bacim ku... Jo, gle šta ja mogu da radim s ku, gle Stefan šta radim s ku. Gle ovo, upravljam s njim. S kim? S ku, bacim ga, lupam ovde i mogu s njim da upravljam s njim, bacam levo, desno. E konta. Znači, bacam ku i ko ću da ga preusmerim, gde hoću, da li ću levo, da li ću desno. To, aj bac. Zaboravi iteme, da bog da poginu. Au, jebem ti levac. Opa, joj, ne mogu sam nisam da moram. Pazi, skaner, pazi u kuru. Pa znam, jebem u mamu. Sad ću ja da uđem u šoku i da ne izlazim ceo game iz jedna, ali sad ovo... Uđi, ko dule, igja tu, čmar. Pa budem ovom kitom mačio. Ali ne mogu ako odigram, brate, ne da pušam. Da moguće ovo. Ja moguće s koliko je Helta preživeo, a joj ljudi moji. Ovo je dobra Yumi, alo, znaš da će da počne na meni. Gle ovo, brate! Alo. Kad sam u šoku, lupa sad kad uđem u njega i kad baci me, healuje mi seba i sebe i njega. Roga, kej. Školiko dobar kremu. Šta je sporova? Ne ide to upravljanje, ku. Nešto ti ne ide to upravljanje, ku. Ne može. A malo će. Mislio da se upravlja. Bacit ću sa mišljom, ne znam. Gdje ovo gvar vika? To je koje dečko rekao, ne zada igra džunk. Bar je bio iskren. Je posam u mamu koga je ubio. Kako se upravlja? Možda. Čo, ti ništa ne radiš, brate, učiš, poziniš malo. A summoner has disconnected. A summoner has to be. An enemy has been slain. Ode vamo! E taj doktorski rad, da prije. Vini brata, ali pomerim se te pili. Kako se upravlja sku jebote? Evo ga Kane. Pa neće smiše. Ja bacam ono neće. Ja klikam, a neće. Baciš sku. Stisneš. Kliki upravlja. A da prije, koji si doktor ste? Yes.
Ne. To su ova za ljubav. Doba čova, stisneš Q i držiš i onda... Prvi put sam uradio, ne znam šta sam pritisnuo. Ovo se farba Nikola, ti stana, druže, šta je? Dobri! Kaka sam doktor. SS. Što to radiš? Jebe mi ti mamu u pičku. Živio je Đuka, umro nije. Ali će ovaj vari glupi da umri. Nek si umro, Stefane, kad si jadan. Čekaj ti materijal. Što ovi našli? Ne znam, je li čogat glup toliko se pravi, bro? SS. Ja koristim mouse kursor, ali neće. Aj probam iza se. Vozi ti mene bre, doktore, evo vidi. Co, kilu? Kakav sam ja ovaj doktor, brate. I nisam svesen. Sredimo, šta će pita ako se bekujem? SS. A sa, doktor, bože, neću ti igram više ovu igricu. Jo, čo, pokušaj CTRL da držiš i nešto. Nešto na taj pazon. Ja moguće je to ko jadan čoga. Umri. Umri. Umri, bože. Alo, čogat neće da umre. A zato ti hoći, sve kad te pljune samo. Stefane. Blup. Parčino. Zašto si doktor jebote? Pazi Tristane. Neće, valjda. Koliko ima Tristana kill? Ovo je ga ti imao sam kill glavonja, ma. A čogat preživljava 18. put s 5 healtha, jel verujete vi u to? S 5 healtha, možda i manje. Ovaj smaraju me na midu kao debili. Vi pušajte na botu, igrati protiv jednog sam. Koliko je jadan čogat. Killuj to!
Brate, ne može ovako čem da me uhvati i privuče, ja njega nisam pusnut, pipno. I da mene pokuse kula, ne može to da zdešava, jebem ti Riot, brate. Ne može to da zdešava, ovo je stvarno bez veze, ljudi. Šoka? A? Saznam sam da još jedan lik puši, brate, u odijenju. Ko? Onaj gaser, brate. Ej! Majke. Trojica za sad. Kule, trojica. Sa mnom trojica. Pa ja, Dukić i ovaj Buletić. I Dukić puši, to ne plavi. Evo ga čuo. Co, bacaj u. Ej, čoga? Ne brate, šta radi? A ovo marviku ću jebati mamu, ukro mi je 3 kila, 3 kila mi je uvo. Jebi ga marviče. Uzmi mu kill mrtvomu mamu, jebe mu pičku. Čekaj, stvarno misli da ćeš me ubit, budac. A jes jadan ovaj gnar čemp. Ne do bog da mene ovako... Alo, je moguće da preživeo, brati? Ja sam doktor, evo boga. Ana nije bila, mene moguće da preživeo, sve sam healove bacio. Aj bože... Kao retard ovaj. Varvig upali. Kako je lijep super galaksi gnar, brat. Gdje je ovaj Stefan? A ne, ne sad kad je mali, nego kad je veliki. Ej, ja nemam mane, brat. Čekaj, Stefan, čekaj me u bazi, Stefan. Čekaj me u bazi. Šta je? Aj. Ujebo ti koliš nisi. Ćao. Ajmo, bebo. Es, es. Idemo. A oni tebe ni ne vide kad ideš sa mnom. Ne zna se ko je manji, brat. Gle kak stoji Stefan na mini mapi, brat. Pa da. Beži desno, beži desno, prati ga, prati ga, prati ga. O bože. Learn from your mistakes. Ne. Jebi ga, Stefane, nisaj mo. Jebi ga. Da sam imao flash, da se nisam sprdao. Alo, bitno smo mi ubili tu. Samo... Pa da plaćem... Stefane, kad baci muti, znači pomeraj se samo levo... Ovi rade zmaja 100%. Dobro. I šoka isto. Ja tamo sam. Okej, ajde, ajde, ajde. Jel onaj, Stefane, onaj pendin što šalje, što stalo šalje poruke, on ide s tobom. Ne, ne, on je neki njihov drug, oni ga ubacili, ko što sam ja vas ubacio. Budi tu večeras. A? Ja
to kazao ubica. Tu! Šta god da me je nahilala. Šta idem na njih, jesu lud. Ne. E, a dobar je čem, brate, sam što stvarno malo skidam. Dobar vi kako gledaj. Evo ga, kje. Evo mene. Još kad bi naučio kako skuda ovdje. Kad bi imao sam da imam ulke, evo za 10 sekunde. Šta ovo je pokušao dalje, jel on normalan, recite mi. Gdje si čogate? Gdje si brate moj? Evo ga, evo ga. Malo prijat Aleksa. Šta je? Pa nis ništa uradio. Odu! Mogu da upravljam. Pa ne mogu ja da skuram s minionima, ja manji od mini. Aj sad šoka, šuri. Evo, stenuo sam, ajde! Šoka! Šoko! Pa tuci ima ovog! Ne mogu! Pa ti jebem! Bože, majko mila! Molim. Imamo i... Pa kako će ići? Pa ono boća. Pa imamo te ih sad ću. Pa ići ću. Uzao će ih Heraldo. Jes. Nis, poslao. Pusti ga sam. Ima slijedno ide. Jebem ti Dejana Matića. Ubi samo ovog smrada, molim. Hoće mene pojesti. Mrš jebem. Ne možeš ga ubiti sunce ti. Jao, je moguće ovo, ljudi? Video sam, da neko vidi moju nesreću sad. Pa blago onom koji ima sreću. Šta radi ovaj Aleksić, šta je ovo? Pa healam te im, dajem te štit. Eps! Neću, ubit će mi. Imam ulti za... Sad imam ulti. Šta neću, brzo. Što nam se šoka učutao? Ja sam ultao.
Ja sam ultao blue. Što? Šta rade ove klošarke, bože? Aj na ovog. Vidi neko ove klošarke, brate. Milanović koji je ovu Minđić i ovu Stasiju, ovo požele. Mi dovolje, brz! Ne pratim, ja pratim. Da, da, ja pratim samo onu Stasiju, brate. Ne može, ovaj skarner je prebrz. Ado, ado. Gdje sam ja upao, jebem ti sunce. Sam beži, beži, beži. Ja i ko je od... gledaj, siluju nas. Pušaj, pušaj bari, pušaj bari, to bari. Bum! Ja svima mamu da vam jebem pušteni kurac, da vam jebem pičke male brije, smutni ideje. Košak je moguće ovo... A šta radi? Da te idu kod onog... Zeća, pa, brate. Poslao sam ja u grupu sliku. Treniraju... Kak se zove, varanje ruku. Treniraj nešto kao... To varanje ruku, ne može ovaj skarner je bolestan čemp. Koliko ima on kilova? 3. I ovaj čogat ne može ih ubiti. Šta se ovaj meni Aleksić uvlači u budu, čvari? Šta hoće ovaj smara? Jel ti misli da mene možeš ubiti? Ajde da te sad pitam, ajde da ti kažem sad ja lijepo. Ajde, ajde, dođi, ajde. Coa, znaš gdje si uvijek dobro došao. Ja svi ne vidim kad sam odbetala. Vidim se nije, ali sad se ne vidiš. Aj vamo ljudi. Aha. Šok, aj vamo. Nek nego kupi crven, to je za meni ovaj vard. Ode ima jedna pečura. Idem ja za meniću. Pa imam ja to. Koliko Kane ima? Jel, skinuj. To ja ću mi imati ovom sad. To Aleksić. Pa nerealan je ovaj LOL, jel se slažem? Gdje se ne slažem brate, moj razumem te u potpunosti. Puše, ovako je 300 metri. Voli za uvijek, ne ti nisi žao kriz. Pa ja njima mogu uništa. Treba mi sve. Aj Stefan, uleti s ultima koji je uvijek. Pa ne mogu ja dok ne dobijem formu, brate. Moram da dobijem onog velikog. Moram prvo se pofajtamo malo. Šta je ovo? Ušće me jedu. Sad mogu da uletim sa ovu. Stan vidi mi. Dođi vam, dođi vam.
Hajde! Prestanče. Aj par s ovom jami da dobijem. Hajde varujče jebe. Imo, timo pile moje. Pođi vamo mamu ti jebe. Def kulu jebe vam. Mama! Aj smaja, brat. Evo, ajde uzimajte, evo jađi Stefan, ak stigne. Šta radi? Nemojte uzimu, tutite mene, nemojte ih imiti. Šta, bud spreman da bežiš koliko te noge nosi. Živ ja uz tebe, bra. Jes, pasao sam. Da budem ja za dvojicu sve. Ne, daj ti im da uzmu. Evo, okej, dođi ti. Kina, gdje je jebo maj. Šta gubi mu iskači iz mene da bi... Dođi, dođi. Ubit će. Pa ne može, ignajte se. Gori! Kao lila! Alo, trepajte debili. Što je najgore, ja ne idem uopće na toliko na damage, ajde. Što radi Warwick, brate, on sam igra. Ne, ne, samo što si uzao DMG. Hilaj. Gdje da uđem coa jebem i sunce. Ja sam malo umro. Tucit. Idem ja po to. Ona još nije bacio u štaka. Coa bacaju. Sljedeće 1000 gameova ja support championi. Ja sam ti vada, a se ubije zbog mene. Stefane, još šade carry. Aj. OMG, WTF, LOL. Evo Stefane, Daniela komentariše. Šta komentariše? U vekovom streamu, veko je rekao da je retardirana sam. Šta ona pisala? Ne zna se ko je pijaniji kao hafa. Po cijelom gradu pričam. Treba da uđem na stream jebom daje. Recimo uđi na stream i napiši koliko sat, 11:23. Napiši 12:20 centar majora. I to je to. Napišem gdje si Veljko bratino moja. Koga na live? Kod Veljka. Joj, meni izduva neku me na biciklu, joj bože, ja ću sutra ići. Je. Baš te kiša, da neće mi biti krenut. Biće luđa, uština. Pa i sad pusti. Šoka samo to i čeka. Znaš što, men se trenira, men nije sam mrsko tiki, brad. Smrznit ću se kao pička.
Jel igramo? Ček sekund. Šoka, možeš samo dat krunicu, brate, ak nije ti problem. Je, brate, znaš da nije problem. A znam, zato te i pitam. A gdje je cua? Ko šta igra? Ja ću top. Ja ću mid. Ja sam loša. Šoka, šta igraš na top? Ja sula. E, onda mi popušiš kurac. Ja sam ti da svijet. Šta ti igraš tu, a? Ja da svijet. Ajmo, ja i Aleksić bote, može, a tu, a? Pa ja sam bot rušić. Ajdi mid, Cefi. Jel džungl? Ili ti, tu, ajdi mid. A puš kurac, e, jebe mi se, brate. A šta ti si igraš, Stefan? AD carry. Igram AD carry. Alo, gdje mi Yumi, alo? Alo, nemam Yumi. Koga da igram, šta da igram? Alo, ko bio dobar, Yumi i Miss, brat. Nemam Yumi, alo. Ne znam da li igram mid, a igram mid. Znaš koga da igram? Djuka. Čuka, ajde iz gejma, molim te. Ti imaš, ti nemaš ban, nisi... Ko nema ban, malo pre neki dan ga skino. Mora ću ja da izađe. Nemoj izlaziti, jebate, Yumi. Nemam Yumi, gdje mi je, nemaš ništa drugo. Igraj pajka, jebate. A ne mogu smara me pajka. Igraj nekog drugog, nemoj da izlazimo, molim. Stefane, jel imaš ti ban? Čuka, šta radiš ti, sine? Šta? Pa imam, mislim ono, mogu ja izaći šta? Pa šta, koji lane? Mid. Čovjek je upisao mid, ti nisi upisao. Pa Silas je mid, brate. Moram ja livati onda. Nemoj, nemoj niko da liva, iću ja ovako. Čekaj, uzet ću samo, nemoj. Nemoj, uzao sam smite, uzao sam smite. A šta ti da igraš Azira jungle? Ne brinj. Danas je igrao ovaj double lane, koga jebe. Double lane je beba za mene, tako da, easy game. Pa nije Djuka double aim, jeboti ono. Nisam gledao, brate. To jest, ja se vodio tim da smo full, ne znam, brate. Pojebe vas usta, pa ne mi je Yumi, alo. Kadao sam da vidio da i... Dobre, Yasuo. A Jax ima 150.000, a Jax ima 37 level. Kas ti nakupio druža, no? Nisi ti loš, dečko, nisi ti loš, ja sam loša. Ja sam loša. Idemo tamo na minuti, počinje brzo. Dobra, nema ja su 504.000. Ska ttt1 azir, lagano. Ska ttt1. Ovo ljudi, ja igram protiv... 300 posta. Ko je nama džungla? Ja sam ti ladao zbog mizeđeve. Ja sam ti ladao.
ku ve ve ku. Ne budem sama. Koliko ja imam sa zirom poena? Moćnih 5540. Jednu ženi za sjećanje. Je dobra torta. Aleks, ću... Stefane. E? Danas Čira, onaj njihov neki drug. Onaj je tamo iz vozača, treća godina. Doneli gajbicu jagoda u školu, mi jeli. Pa to kad sam zvao Šoku. Vjerovatno. Ja bio kod kapije, kod Bočevog video ja vas. Ja ti kažem jedem jagode, čudu. Pa brate, ono, kažem, tak pitam te gdje si, ti kažeš jedem jagode, brate. Jo, pa mi ga na Čeksije na botu. Help me, my friend Stefan. Koliko sam usana. Ti Stefane, igra, e. Slušaš muziku i pričaš sa nam. Pa da, brat. Meni glava puk. Co? Nek ti pomaže coa jebot, rekao sam već. A sam šef. Alo, mislio sam ko se, brate. Šta je kosa, brate? Držam iska. What is the desert, but the ashes of my enemies? Dakle je on? Pa Shaolin je zbog. Ne, ne, odakle. Žarko. Ne, co, vrati se, co! Ovo mene da udara, boli mene. Pa boli mene, kurac, šta bežiš da mi istekne ovo. A čmariš mi se i ovako, ne mora, nema potrebe. Eta, samo su krevet grejale. Ovo iste meni postoje. Šta je radio? Tako je sa njim svaki dan. Veš, veš. Če ne mislim. Dobro je, pa smo sa kose. Šokaj, sve malo da ti uzmem kog minijona. Sada dobijem treći level, molim te. Evo i ja mi fali. Pa ne moraš da uzmeš. E to. Da, brate, ono. Mislim da će mi trebati više da. Ubit ćete ga tvoj igna. Jebik. Hvala. Neći slain, ajde. Nemoj mi
uzimat minione, Đuka. A šta ti znači, ti hoćeš ih ti uzeti ove? Znači, debilu, bezi spremu. Ne znači ti. Ajde, uzet ću ti ja reda, ne znači. Šoka, ti te ne bi stigo minijane dubi. Alo, slišao se! Stigo. Dobro. Gdje mu? Doći sam, bek. Mogu ja sam, brat. Uzeli si reda, ne znači ti ništa. Ne znači ti ništa. Alo, koliko nam dobre varme. Ovaj Urgot je prejak, malo preigramo Srećko i ja solo duo. I nosi ih Urgot, brad. Jesi izgubio, jesi? Jesi. Ide ovaj kao u klanu, želi krv. Vratno piše. Aj mi napravimo klan BKS Bežanijska kvosa. A moraš promijeniti neko ime, brate, neko Shaolin Gang. Ona je ona mene, a boga mi sam ja nju. Aucoa, znao sam će ovo da uradi. Ubi ga! To je doktore! Vidim na njih health. Aj, aj! Bravo! Ujebo te sunce, u pičku te jebalo! Evo ga imam, aj jebo, mamo! Nikad ne ostavim, nikad ne ostavim! Jebi ga, brat! Nikad, ali nikad! Dobijemo ja i ti po 90 golda. To je sam skupio, da sam drugi čovjek. Evo Kane, jebemo li mu mamu. Tijela, štečka nisi tijela. Nije nešto lamic. Loši ovi sa žarko, a bolje smo da sam za njih. Veš, nemam šta ti bacim. Oj bože, umreću i ja. Nisi ti loš, štečko nisi. Alo! Ma nisi ti loš, dečko, nisi ti loš. Ja sam bila da se ubije za mene. Ja sam bila da se uplaga za mene. Ja sam ti loš. Ja. Ostavi, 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 ostavi. Ja sam nima na ulicu, je oba. Ne, ja. Ima ulti pas. Znao sam, ali je kloša. Ulta i ovog. Bravo, čo. Čo me nosi, brate.
ostavi, ne diraj ok. Važnije, brad. Kako, brate? Šta je, Jax, ovo nisi očekivao, a majmun? A sam doktor. Koji sam ja doktor, ljudi? Kako igramo, ja i Stefan, brad, daj slikajte ovo snimite. Viš, i čovjek mi... Ostaje, ostajem sad kad ću umreti, alo. Pazi šoka, pazi šoka. Ajmo back, ajmo back. Viši mi, ajde. Nisi ti vaš, dečko, nisi ti vaš, ja sam loša. Ja sam loša. Ja kažem da sam bolji od tablima, vi mi ne vjerujete. A kak sam ja njih izdođovo sad, to je zabranjeno za gledam. Čestitam šaka. Bio dobar. Šta sad? E, sad da sam umro od kule. Sad da sam umro od kule. Se nađemo na pola puta. Da ostavljam Keron. Yes, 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 yes. Ja moram ostaviti se flashom da me ne ubija red. Pazi, beži, beži. O, ne možem ništa. Rampage. To je to, buras. Uff, nada biti pomoć. Jojan je jadan champ miss! Au, brat. Au, brat, našla me onako, nisam imao gdje da beži. Kako, a jak je ovaj Silas jebeš, ma kao champ. Co, aj na pola puta, cova. Krenuo sam. Stana, pusti tesmu. Aj. Joj, on ima ult i ovaj njegov. Kreću. Igra. Gle, breakdance. A bolite kurac, ja moj ne pravi nikakve animacije ovako je. Pa kad je champ izašao pre Isusa je. Jebo maj. E, SS, alo nema ovih. SS. Ajde, odi vamo sad kuja. Da se nađemo na pola puta, na pola prkosa. Umri mamu, jebe. Ovo bilo jadno, brate. Opa. Žarkovo. Nemam, slobodno. Good, cool.
gledaj ovaj klik. Bože, ispala mi Irka. Nema mi. Sam bolest. U život moj, te se, te ugasimo ovaj stream uopće.